Nekaj mu dam još ovaj lanac, nekaj sve ovaj, kaže ovo je... Ovo je živo se muda što posle šiptera i... Posle šiptera i kumu. Već ima ti kumu. Ajde, ajde, ajde. Šta se kriješ? Jebem te od dupe, brate. Ko da si onaj tvoj Bin Laden, brate. Bin Laden. Neću, bre. Je sve ko ja te slikam, šta ćeš sad, koji kurac? Hehehehe